Hoodcast 2K25. Poštovani gledalci, kao što ste već navikli, svakog četvrtka od 18 časova na YouTube kanalu Bigro i Paja Kratak se emituje nova epizoda Hoodcasta. Danas sa nama, sa nikad svežim i nikad jačim albumom, dolaze nam braća s Novog Beograda, Psihoactive Trip. Poštovanje, Ćobra. Bolje vas našli. Hvala na pozivu. Dobrodošli. Hvala na pozivu i bolje vas našli. Hvala vama što ste pristali da dođete kod nas. Eto, Naravno. i da pričam. Tavan imamo i dobar povod. Novi album koji je brutalan. 5 dana, 6 kako je izašao. I već eto možemo da kažemo slobodno da je album klasik za sva vremena. Pa hvala vam, ako tako mislite, hvala vam. Ozbiljno, najiskrenije, stvarno, evo, što se mene tiče, bar, nema šta, vi ste, svaki put ste držali ono jako visok nivo, nema tu šta, ali ja mislim da ste ovim albumom stvarno podigli za još jedan level celu priču. Hvala još jednom, brate, na iskrenim, brate, što se kaže, čestitkama i pozdravima. Evo, može kum, brate, nešto šire za početak. Ništa, hvala vam puno, brate, vidim da ovih ljudima se sviđa, ljudi su nam se javili, stvarno u velikom broju zadovoljni su albumom, kažu da je to ta repčina, mi smo stvarno zadovoljni kako smo to izveli, izgurali. Ajde da nazdravimo u ime albuma, izvinjam se. Živeli, ništa. Živeli, braćo. Živeli ljudi, da ste mi živi i zdravi. Kumila. Zdravi bili. Živeli, Ćobra. Zdravi bili. Živeli, bato. Sad za to klasik vidjet ćemo da će Bog, brate. Da će Bog. Iz vaših, brate, usta u Božje uši, što se kaže. Ja bih dodao samo, znaš kako, nama je uvek glavni parametar da se nama svidi. Naravno. Znači, ako uradiš stvar koja se tebi sviđa, Naravno. to je to. Znači, nema dalje. Mi uzmemo, na primjer, često ja Duca popijemo kafu, odigramo jambu s kafu, pustimo, preslušamo sve. To je stvarno, nije što je naše. Stvarno prijatno za uho, koga naravno gađa ta muzika. Tako da uvijek glavni parametar taj da se nama svidi. Mi smo zadovoljni s ovim albumom kako je prošao. Brzo smo ga uradili, nismo ga razvlačili. Dugo nismo nešto ni snimali, da kažeš, imali smo jednu kraću pauzu i bili smo u fazonu da je prekinemo. I tako da to je to, zadovoljni smo, kažem ti, dosta ljudi se javilo koji nama znači iz našeg sveta tog muzičkog, koji su se sami javili, poslali poruke, to nam znači, to su ipak neki uzori koji su nama bili u nekom našem početku. Tako da stvarno, eto, za sada, prošlo je par dana, naravno, nemamo sad ne znam kakva očekivanja, ali album je do jaja, poslušajte ga ljudi svi na našem kanalu. Obavezno. Album se zove Trening, ima 11 pesama i to je to. A što baš trening? Pa vidi. Postoji neki određeni razlog i ima, naravno. sigurno da ima. Baš u tim dogovorima na Jambu i to, bila je fora, moramo nešto da uradimo, ono, treba nam, razumeš, i za kanal i ovako, onako, ulenjili smo se dosta, razumeš, posle 38. specijal nismo faktički ništa izbacili i onda smo bili u fazonu, ajde da sami sebe pokrenemo i uvek mi je bilo u glavi ono, mi krijevo, brate, to ti je ko svaki drugi posao, brate, moraš ga radiš svaki dan, moraš, brate, treniraš, razumeš, ono, to i smo priču isto, razumeš, kao, brate, svaki drugi trening, moraš treniraš, brate, razumeš, i što više treniraš, bit ćeš bolji, brate, i to, i onda smo ga uhvatili. Cilj je, brate, da smo ga napravili, što kaže on, na brzinu, jer imamo u planu da napravimo mnogo ozbiljniji album sa ozbiljnim pristupom, razumeš. Brate. I onda nam je ovo bilo bukvalno pre toga kao ajde kao ono s pola snage da kao napravimo, međutim to je krenulo s 3-4 pesme i onda smo vidjeli da ide, razumeš, i eto ga sad, brate, na 11. Meni je iskreno, što se samog izbora bitova tiče, do strofa, ono, ne znam se ko je više od vas preklao, što bi se reklo. S druge strane, što se tiče refrena, svega ostalog, stvarno ovo mi je najkompletniji vaš album. S druge strane, nije lako, ne znam koliko to sad slušaoci primećuju, nije lako posle ne znam koliko pesama, posle ne znam koliko godina staža, ti i dalje da ostaneš svež. Vi ste to uspeli, to je uspeo, kod koga sam to primetio baš Ajsni Grutin sa poslednjim albumom, što su ozbiljni poduhvati, posle dužeg vremenskog perioda čovjek da bude svež, da i dalje ima nešto da kaže i da napravi neku drugačiju formu. Mislim da ste ovde, zvuči mi kao old school rap iz 2025. Tako bi ga okarakterisao. Znači ima tu svežinu, ima i tu dobru produkciju, ima taj neki šmek, da kažemo, usaglašen je sa 2025. godinom i sa ovim vremenom,
a opet ima taj neki stari vibe koji onako svi gotivimo, realno. Mi smo i radili na tome, znaš. Cela fora kao je bila u tome da se opustimo, znaš. Da ne uzmemo baš to što si rekao, što smo uspeli da izvučemo tu neku svežinu. Kad radiš tako godinama, znate i vi, najveći problem ti kad nešto radiš, kad kreneš da meriš. Da li je to sad dobro jel sad kao imaš neku prošlost, da li je dobro, da li je ova rima dovoljno dobra, ovaj bit, to je bit. I mi smo, brate, napravili dogovor da ćemo mi to sve da iskuliramo i da ćemo da napravimo najčistiji rep koji samo izlazi iz nas kao kad smo počinjali. Bukvalno smo otišli, uzmemo kod Anketa bit, brate. I to što nas pukne, brate, to mi krenemo da pišemo na to bez opterećenja. Nismo se opterećivali sad da li je to najbolja strofa u životu, da li sam ovde napravio dobru rimu gde smo u nekim prošlim projektima možda i davali previše značaja tome. Da. I provalili smo da to može jako da uguši, brate, umetnika ili čoveka koji radi. Mi smo se opustili skroz, bez ikakvog razmišljanja, da li će to nekom da se sviđa, da li smo mi najbolja verzija nas u ovom trenutku i ovo je sve samo izašlo iz nas, brate, a imali smo iskreno veliku želju nešto da snimimo, jer prošle te 2 godine, kažemo vam. I, brate, kako smo krenuli, jedna, druga, treća i samo se otvorilo i krenulo nam, išlo nam i izbacili smo super pesme. Anke je polomio bitove, bukvalno. Bilo je tu i pesama, super si to rekao, Srki, stvarno samo se nadovežem, izvini ako sam te prekinuo. Bilo je tu i pesama koje su otpale s albuma, znači bilo je tu i više stvari, nego jednostavno kada smo sve sklopili, ovo je ta celina bila dovoljna za sebe i nije ni puno opterećenja, ni previše, ne znam, da ugušimo sa previše teksta, sa previše, znači da bude u jednoj formi onako prihvatljivo. I ima Duca baš u jednoj strofi, ovo sad je lakši trening, vidjet ćeš kad krene meč. Vratio bih se na tvoje pitanje trening. Znači to nam je bio kao neko, ajde malo smo bili u hibernaciji, znači prošlo je skoro 2 godine što kaže Srki od prošlog albuma, ajde da ga uradimo. Znači ovo sad je lakši trening, vidjet ćeš kad krene meč, meč se odnosi na drugi deo koji je taj što je rekao Duca, drugi album koji je u planu i u pripremi, ima tu dosta bit će i nekih gostiju, bit će svašta nešto zanimljivo i on će imati jedan malo drugačiji zvuk, isto u jednu ruku ozbiljniji, ali opet sve će to ostati u nekom našem okviru. Znaš, bilo je i nama, tu smo na sceni i imamo, brate, pričali smo i mi 100 puta i o našim, brate, kolaboracijama i sa drugim kolegama, razumeš? I nekako smo se osjetili bi bili malo neozbiljni, znaš, da upadnemo tek tako sad posle svega, znaš, moramo nečim, ne kao da zaslužimo, mi znamo da imamo gde je naše mesto tu, razumeš? Daleko od toga da ne znamo. Ali nekako smo osjetili da trebamo da pokažemo da nam je stvarno stalo i da nismo, brate, ne za bacanje, razumiješ, i za zajebanciju, nego daleko od toga i da idemo samo dalje još jače i to je taj meč, bukvalno, sve što staje i dalje je meč, razumiješ. Trening je personifikacija, znači, mislim, sve, ti znaš, treniraš, ljudi koji treniraju, ti ako hoćeš na svom telu da radiš, ti moraš da treniraš, imaš, znači, sve je trening, da li hoćeš da treniraš psihu, da li hoćeš da treniraš mozak, to je sve trening. Znači, to je prosto personifikacija jednog rada na sebi, rada na proizvodu i tako da treninga. Bukvalno smo na ovom albumu malo i pobedili sebe, znaš. Jer jebi ga, desi se taj trenutak ne ide, onda smo malo i pobedili sebe. Teo bi, brate, da pozdravim puno, brate, naše goste s albuma Kilu 33. Je, to sam htio da pomene, kako si pomenuo kolaboracija, odmah mi je prošlo kroz glavu. Sa Kilom smo odradili pesmu, brate, Kila je izuo, stvarno je, brate, ozbiljno je shvatio, brate, da radimo, brate, pesmu. Stvarno bi ga puno pozdravio. Anketa, brate, koji stvarno, brate, razvalio bitove, sve. Ja moram kažem, svi ti bitovi ljudi nisu sad napravljeni. Neki od tih bitova su stari po 5-6 godina, mi smo ih samo izlačili. I ima jedna zanimljiva stvar na tom albumu za koju mislim da ljudi još nisu provalili. Mi imamo outro, brate, koji se zove Poligon, gde je prazan Anketov bit, brate. Mi to nismo stavili slučajno, tek tako da bi oni čuli bit, brate. To je Poligon za sve ljude koji žele i oni da treniraju rep sa nama, da imaju, brate, gde da repuju, brate, na profi bit, razumeš? I evo, pozivamo sve ljude koji žele, brate, mislili smo će možda i sami to da provale, ali evo da im kažemo, či ljudi slobodno, nek se snime, neka nam pošalju kako repuju na taj bit, brate, to je bit za trening, mi ćemo to podeliti, šerovati, da ide, brate, repčina, da imaju neki ljudi, eto, brate, bit. Jebi ga, ne može da ga uzmete sad, brate, da naš ne mogu da ga uzmu, ali, brate, da ljudi znaju da mogu da treniraju i da nam pokažu svoj trening koji mi njima. Mislim da je super fora Kumara da se dosetio da to, bar kod nas u repu, ne znam, ni za šire, da se setio neko toga, razumeš? To da se pogodi tako kao da ima trening, pa eto... Poligon za vežbu. Tako je, mnogo mi se sviđa kada, na primjer, album ili pesme imaju neku pozadinsku priču.
koja uvek treba da se ispriča i koja je jako zanimljiva ljudima. I sad kad tako nešto obrazložiš, kad nekome objasniš, bude im taj album još draži i još zanimljiviji, kad ima neku pozadinsku priču koja možda i nije toliko očigledna, ali kad ljudima to predstaviš, kad oni skapiraju otprilike šta je bila misija, šta ste želeli da postignete time, bude im onako još draže i taj album im bude sigurno još veći, ono, Da, što se njihovih mišljenja tiče kad to... Da, meni je, na primjer, ispod kože pesma s albuma, znači poslušat ćete ko nije, ima jednu jaku emociju, u smislu, lično smo je osjetili. Ja sam konkretno, eto, za tu pesmu prvi sam napisao tekst, gdje je bilo 50 nešto redova. Znači, to je bilo sve, izađe iz tebe, sve, ali mislim, naravno, forma je takva, format je takav, ne može, mora da se skocka, ali to je jedna onako lična, meni barem, to ono što si rekao kad je pesma pa ima neku priču iza, meni je to nešto lično, baš onako emocija naša koja je na ovom albumu ostala zabeležena na tom bitu i nekako je lična, prosto, tako da, onda mi je to jako draga. Brate, te pesme tako koje su posebno lične imaju baš neku emociju i što se tiče izvođenja na samim nastupima. Naprimer, nama je tako zauvek. To nam je baš onako nekako... Emocija. Jeste. Da. I ne možeš to prosto, nekako to ne možeš možda nekad i da sakriješ na bini, a s druge strane iako možda tu pesmu, ona nema pregleda ko, ne znam, neka druga, ali ima neku drugačiju vrstu težine. Možda kao nije neka hitčina najveća ikada. Ona ima real emociju, tako je. Koja se dešava u trenutku dok izvodite. To ljudi osete. Pazi, na primjer, osete isto i rep za malu decu. Iako mi imamo, lupam sad, ne znam, Huceo i Gangsta ima 5 puta, 10 puta više pregleda toga, ali prosto kada ti tu pesmu izvedeš na nastupu, ljudi je osete i napravi se odmah drugačije energija. Posebno je nekako. Gađa. Tako, i siguran sam da će tako i vama biti kad budete izvodili ispod kože. To jeste smisao pesme, emocija, razumeš? Zato pesmu može da prihvati čovek iz Indije i čovek naš, odakle god, s drugog kraja sveta, istu melodiju, ako ona baš to ne mora ni da zna reči. Tako je. Ona prenosi energiju i emociju, baš zato što si ti svoju iskrenu emociju ubacio u nju, razumeš? Meni je tako bilo isto kada sam prvi put čuo NTM, Francuze. Da. Brate, Supreme NTM. Ne moraš ništa da... Bukvalno, ja sam ih slušao, ništa ne razumem, ali osjećaš se. Kod da si s njima tamo. Tako je. Jesi odgledao film, brate? Film, da, La Haine, misliš na nje? Ne, baš ima, brate, film o NTM-u, brate, ceo film, brate, kad su bili klinci, ovo je Crnac i Belac, ili tako? Da. Imaš film ceo odgleda, jako je dobar, brate. Nisam gledao film, ali sam bio kod njih u kraju, slučajno sam zalutao kad sam bio po Parizu tamo, kako im se zove beše, Neighborhood. Jaj, brate, mozak mi je zablokirao. Nije to samo po brojevima sve. Brate, samo crnci ble. Materi. To ti još ja zalutao sa ženom i sa detetom. Joj, brate. Nije neko mesto da zaluta. Emocija se prepozna uvek i tu onda možemo opet da se vratimo i do imena naše grupe. Znači, ime naše grupe je nastalo upravo, znači ljudi koji nisu od muzike, oni to ne znaju, ali ti kad imaš pesmu koja tebe vozi, kad ti neku pesmu, znači znaš kad se naložiš na neku pesmu, pa 1000 puta pustiš, pa si toliko srećan, pa te radi kad je čuješ, pa izađeš napolje, pa ti slušaš to pesmu i dalje i tebe prosto ti lepše ti je da radite jednostavno. Znaš, tako da to što muzika može da te pokrene i što da osjetiš od nje, to je taj psihoaktivni trip koji u stvari se prenosi. Da. Braćo, htio sam da vas pitam nešto, pretpostavljam da i našu publiku zanima, a uopšte mi smo par puta pričali o tome, što ste se razišli sa Marinjom? Pa, brate, vidi ovako, evo sad ćemo kažemo. Ne, znam ja, mi smo pričali o tome, ali jednostavno da bi znali... Priča i Mare skoro, brate, bio je Mare je ispričao, znači, brate, ljudi misle da je tu došlo do neke zle krvi, ne do Bog, nikad nismo braća do kraja, znači, mi se i čujemo i vidimo. Evo, reći ti ja u kratkim crtama ovako. To je, bre, skroz normalno došlo. Prirodan rastanak je došao do toga jer je promenio, brate, prebivalište, dobio je porodicu, razumeš, i nema vremena da se bavi time na način na koji smo mi odlučili sad. Mi smo malo hteli da zategnemo priču, da uđemo ozbiljnije u sve to, razumeš? I da ulažemo i da vamo i tamo i on jednostavno nije bio spreman vremenski da isprati to, razumeš, u tom trenutku. Sada, posle par godina, se možda on, razumeš, oslobodio malo s vremenom, vidimo, radi on rep, razumeš? Daleko od toga da je bilo nešto između nas, pre svega, Mare je naš brat,
Pozdrav za čujemo Mareta. sa njim, Mare, na svakom našem spotu, pozdrav za brata našeg najvećeg, i za Sođu Bleju i za ženu divnu, nego, kapiraš, ljudi hoće, brate, kao ajkule, razumeš, ono, vole da osete krv, vole to, brate, skandal, svađe, razumeš, i onda... Mnogo ljudi dolazi, pita nas, pita njega, razumeš, jer je on isto i u poslu koji, znaš, ima dodiri sa drugim izvođačima i ovo, ono, i svi pitaju. I čim čuju da je sve u redu, ljudi, brate, prestane da ih interesuje sve, razumeš? Da, tako je. I onda, brate, znaš, vidiš da su samo ajkulice, razumeš, ono, evo za sve ajkulice, braćurde smo i dalje najjače i ono, brate... Što ne znači da mi nećemo snimati u nekom narodnom periodu, možda neku pesmu uredimo, to Mare, Trip od početka, to jest, tu je... Nema tu... Sjećam se ja da smo mi pričali o tome par puta i jednostavno da on ima i takav posao gde u nekim trenucima možda niste mogli neki nastup da odradite i nešto i da je tu dolazilo do dosta problema, eto, s te strane. Nego meni je bilo, eto, bitno da se pojasni ljudima, zato što baš da se razjasni baš zato što nismo žene. Prvo, da imamo bilo kakav problem, ne bi pričali o njemu, razumiješ, zadržali bi ga u kući, a ovo drugo, što, čemu pričam kad znam da nema nikog problema, razumiješ, i sad ja da se nešto bilo ko nas oglašava... Ne možemo da ih nahranimo, nažalost. Nema smisla, za sva vremena, gotovo. Ajkulice, idemo dalje, razumiješ. Čovjek je u spotu sad. Ne, vidio sam. U svakom našem spotu. Mare, Trip, nema šta. Ljudi, znate kako, kada, brate, grupa, vi ste, brate, dvojac, mi smo grupa već, nas je više. Brate, grupa je mora da ima neke ciljeve i svi članovi moraju to, brate, nekako da ispune. Brate, samo se desi da u životu ti se nešto promeni, njemu se promenilo, čovjek je, brate, možda u tom trenutku vratno je dobio bitniju stvar od ovoga, bio dete, ovo ono, treba se stabilizuješ i sve, i to ti je ono, znaš, potpuno normalno, brate, i najbratski je da dođe, kaže, ljudi, ja ne mogu da ispratim, a nego zamisli, brate, da tu da dođe nešto da kvari koncept, razumeš, i onda je to najpošteniji, najbratski, jedina stvar. Ti znaš, brate, nađeš sat vremena, ti možeš završiti svoj posao, ali, brate, možda njegovih sat vremena nama ne odgovara, jer nama treba, nas je 5, brate, razumiješ, brate, prvo treba opet nas 4 da se smisli, pa još 5 i onda bi uvek dolazilo, ne bi nikako završili za 6 meseci album. Razumiješ, i onda jednostavno, to su prirodne stvari, znaš. Kad smo već kod tog procesa stvaranja i tog zajedništva, kako izgleda taj proces stvaranja kod vas? U suštini, evo, Grujo, ti si malo pre rekao za recimo Ispod kože, ti si ispisao tekst pa ste se nadovezali na kraju na to, ali uopšteno ja se sjećam i onda kod Bogija kako je bilo zanimljivo kad smo sedeli, koliko smo izaglavili i tako dalje. Uopšteno, kako izgleda vaš proces stvaranja? Vidi ovako, naš proces stvaranja nikad nije isti. Znači, to stvarno ne može da se unificira, to je prosto da bude kao jedan pat, taj kako se zove, ne, nego mi imamo bitove koje preslušavamo i nekom padne, istripuje se, nešto napiše, dam njemu, vidi, napisao sam 16-icu, evo tebi, nadoveži se, zajedno napišemo refren, ili, znači, uvek neko od nas prvi bude, nije to uvek isto. Takođe može se desiti i da zajedno pišemo. Sednemo kod Luce, kod Crkija, gde god, sednemo, ajde ljudi da radimo, radi nas bit, ajde i dopunjujemo se, znači, bukvalno sve kratka anegdota, Šoci pesma je nastala bukvalno kod anketa, razumeš? I to smo sedeli, pričali smo baš o toj ideji, kao ajmo bre da radimo da ovo, da ono, i kao daj bre dok ćemo merimo reči, kao naš bre ovo ono. I kajem, kume, piši tekst, i on kao, brate, daj prvi, rekao, piši bre šta ti prvo padne na pamet, i on kaže, palim zadnju cigaretu, piši, brate, i on napiši, burac kreće, bam, 1, 2, 5, 1, da. Tu smo napisali svi zajedno, znači, bukvalno... A tu ste išli 4-4-4-4. Da, ali nije to bilo sad kao ja 4, nego, brate, bio je krug i kao, ajde, baci red, i napisali smo prvu strofu. I kao, dobro, ajde, kao imamo prva strofa, onda kao dođe, kao prelistaš, brate, na bitu, dobro je ovo, radi ovo, ajde da se nastavimo, razumeš? Dok je Ispod kože, na primjer, ovo što je Gruja, on je napisao svoje ono što izbacimo, on je morao da izbaci 30 redova, razumeš, brate, iz te pesme. Na Šoci je refren ono kako mi nedostaje, ali tako rekao, da li sam povezao lepo, pošto je još sveže sve.
Odakle taj refren beš? Jel inspirisan nekom Ja znam pesmom? kako se to desilo. Da. Sedimo mi za stolom kod njega, oni pikaju, mi pričamo neke žebancije naše i pričamo o refrenu i ja se zezam, brate, ali znaš onu pesmu, ja mislim da je Haris. O, kako mi nedostaje. Samo ruku znao sam da je neko I mi se zezamo, sad je taj prvi red bio. kreće to i ja nešto se zezam. Slušaj sad, kako mi Šta nedostaje. nama nedostaje, znaš, kao aj sad vidimo šta nama nedostaje. Da, Onda, brate, sad. znaš kako, Grujat je, brate, među nama, da kažemo, najtalentovaniji za pisanje refrena, brate. On najbrže dobije tu formulu, brate, razumeš, znaš. I onda je on nešto to, mi smo tu zezali, on to izmigu, kako mi nedostaje, i onda smo samo nadogradili, udaju, baci ovo i on je, i to ti je to, i tako nastaje refren, hvala Harise puno, brate. Strk je generalno skroman, ne bih ja umanjio njih dvojicu za refrene. Vidi, brate, Ali evo, da ne bude samo ono, ja tebi Vojvode, znaš kako, vi ste, stvarno ste pohvalili album, ti si se javio, stvarno. Da, ste Grubiša me zvao, brate. Brate, nisam izdržao. Rekao, a da čuvam za podcast, znam, treba vidjeti da svimo za 2 dana. Rekao, brate, pozvaću ja ipak sad. Hvala puno, znači to sve, brate. Mi smo se vidjeli skoro na ovom humanitarnom nastupu u režiji Smoki Mardeljana na stadionu Bojan Majić na Voždovcu. I onda ja sam vam tad, baš smo sjedeli malo i pričali smo, ja bih to samo isto to da kažem, ali sad pred kamerama prosto, da ste vas dvojica stvarno primjer jednog rada koji se prepozna i koji istraje, koji ima kvalitet i podcast i naravno muziku neću ni da pominjem, tako da se i mi Zadali ste ozbiljno domaći, imaju brate. i festival, Gruju, imaju i festival. Ne, pa to naravno pa ostali smo i mi. Molim te. Čekaj da ja kažem, imao sam nešto pametno. Hvala, brate, hvala stvarno. Zadali ste ozbiljan, brate, zadatak svima na sceni, i starijima i mlađima. Jeste vi, kako se zove ono, što bi vi rekli, Mikrijevi sinovi. Da. Ali ovo ništa nije, brate, na konto Mikrije, ovo je sve, brate, čist vaš rad i trud, gde ste vi, brate, spojili biznis i rep i napravili ste od rep scene u Srbiji da ljudi mogu da uzmu pare baveći se ovim. I, brate, za to vam hvala i svaka vam, brate, čast, svaka vam dala, brate. Hvala, braćo. Iako ste ženjeni. Kaže 2 puta. Šta se ne zna, nije se ni desilo. Da. Pa jevi ga. Hvala, Ćobra, nema šta, pričali smo isto, nama je želja isto, eto, dogovarat ćemo se sve, imamo neke planove za Hood Vibes za sledeću godinu, da bude možda i više nekih događaja i svakako da bismo volili, eto, bar na jednom, što se kaže, da budete i da vidimo... Jako drago što smo mi na prvom tom festivalu nastupali. Nema šta. Drago što kad ubodeš prvi festival, kad krene, kad te zovu za prvi, to je do jaja, brate, stvarno. A i pritom događaj je bio vrhunski, znači ja se sjećam onoliko ljudi napunilo onu salu Beogradskog sajma, znači ono je bila repčina i ljudi koji su nastupali, atmosfera koja je bila... Drago mi je što raste, znaš. Raste, svake godine sve puni, ima sve više i vi se tu trudite dosta šarenoliko, ubacujete dosta stvari, razumeš, koji ima veze sa hip-hopom i obično se ljudi, brate, pogube kad krenu da rade mnogo stvari odjednom, razumeš. A vi ga nekako baš dobro hendlujete, brate, i dobro vam ide i stvarno, brate, ono, wish you all the best, brate. I ovo je dokaz toga, znači kažem ti, mi smo uvijek bili malo i rezervisani prema tim nekim stvarima, intervju i podcast i vamo tamo, što se kaže, dobijali smo i neke, nije sad da neću da, ali dobijali smo neke pozive koje nam nisu prosto, nismo se našli tu, vamo tamo, tako da mi je drago da imate ekskluzivu sad, pošto nismo dugo, brate, ako se sećate se i vi, brate, do pre 10 godina je scena bila ono, brate, sueta, razumeš, podele, ovo ono, i zaleđarenje, razumeš, i ovo ono, a sad je nekako mnogo veći nivo, razumeš, brate, ono, ima mesta za sve, nekako, brate, mnogo je bolja, zdravija priča, brate, a to je sve neko mora da potegne, razumeš. Apsolutno. S druge strane, meni je, i postoji dosta sad nekih događaja gde možemo svi da se sretnemo. Evo, na primjer, Smoke, ovo što je organizovao, što smo pomenuli na stadionu, isto jako dobar događaj. S druge strane, isto, Beton Fest, da pozdravimo Smoke, ovo isto. Ovo je sjajan festival. Eto, tu je Pozdrav za burazera našeg. S druge strane, sad, svaki festival mora da uvrsti nekog rap izvođača. Realno, jer rap je izuzetno slušana muzika, bez obzira na sve to šta ljudi pričaju, možda nije slušana kao komercijalna, ali verovatno je tu odmah na drugom, trećem mestu. Ali sigurno. Ali ja mislim da su za to zaslužne starije kolege koji su, brate, naš ono pregazile
neke svoje, brate, ono, da kažeš, brate, u glavi, brate, ne znam, ono, priče i otišli, na primjer, eto ti, brate, da nije bio Juice, ne znam, u realitiju i Bad Copy, sigurno ne bi, brate, neke babe i tamo u nekim selima znali ko je reper, ko ovo, ko ono, razumeš? I onda samim tim je, brate, na mainstreamu, što ti kažeš, sad ti je svaka druga pesma, brate, ono, rap, brate, razumeš, mainstream, brate. Tako je. Kapiraš? I samim tim ti je, brate, ima mesta i za drugi izvođače, za mlađe, znaš, širi se, otvaraju se vrata, razumeš? Sad, ne moraš ti da ideš u reality, ali je, brate, neko morao da skrne orah u zube, razumeš, da bi sve to prošlo. Tako I, razumeš? I sad, brate, za njih su pričali svašta u tom periodu. Evo ti sad 15 godina kasnije, jer neko rekao hvala, braćo, što mogu sad da uzmem, brate, za nastup toliko i toliko para ili što je, brate, rap popularan. Nije, razumeš? Ali, zato ti kažem, ovo je mnogo zdravija priča, ova sledeća generacija, i hvala i tim starima, jer da nije bilo njihovih vrata otvorenih, ovoga ničega ne bi bilo, razumeš? Naravno. Definitivno. Tako da shout out, brate, za ono Juice-a i Bad Copy. Kad smo već Želje pozdravio to, da pozdravim ekipu koja nam je radila spot, momci, imamo na albumu naravno jedan video, za sada, bit će još nešto, skoro bit ćete obavešteni, ima u planu još da se uradiš neki video, tako da pozdravimo ekipu što nam je radila spot, možete naći na našem kanalu, spot je u našem fazonu, znači Trip. Tako je, nema šta, izuva spot. Meni je gotovo. Ja sam gledao, vama je Straja samo malo nešto radio, ne mogu da se... Zamezate. Ovo je Uča radio, ovaj posljednji spot, znaš? Tako je, a Uča? Da. Počepao. Ekipa, Hoću da ih pohvalim, momci su, brate, najgore što sad ću da izgovorim, vjerojatno pogrešno ime njihove ekipe, brate, Artig, kako već. ne znam, ali Uča, Laki, Johnny, brate, Ovo je mi prvi spot koji su radili. Ok, oni se tim nekim stvarima već bave na svojim poslovima ili šta već rade. Ovo je prvi spot, brate, mi smo njima, brate, dali to u ruke, brate, verovali smo u njih. Oni su po nama, momci, izneli, brate, to na jednom nivou, brate, dovoljno dobrom, brate, da to sve ide deo albuma i sve. Momci su iskidali, hoćemo da ih pozdravimo, da im se zahvalimo i nastavit ćemo da sarađujemo sa njima, a Istina i Straja, brate, malo samo kao i Dr. Cogu su nam na prošlom, brate, projektu, sad da li to EP ili album, jebem li ga, ne znam, ima 5 pesama, oni su nam radili spotove za pesmu ZMZT i za Real, sa kojima smo isto imali vrhunsku saradnju i dobili smo 2 vrhunska spota i oni su isto, brate, stvarno vrhunski rade i pozdrav za oba moja brata. Sledim se sad malo prema priča što si rekao da treba da objasniš, brate, na što si mislio da ima za 38-icu specijal, nikad nismo stigli da objasnimo da je... Nama ste objašnjavali, mi znamo, ali u suštini objasniti još jednom da skapiraju ljudi o čemu se radi. Zato je sad nastao ovaj poligon i ovo, razumeš, i cela priča nam je bila, na primjer, to je kao 38-ica specijal, model pištolja, razumeš? I trebalo je da bude ono burence, razumeš, ne znam, od 5 metaka, razumeš, 5 bengera, razumeš? I zato je 38 specijal, nije zbog kriminala, nije zbog, razumeš, ulice, loženja, kako god, nego je metafora, razumeš? Naravno. Sad, nismo ni mi to izneli kao što smo trebali i zato ti kažem, mislim da smo svakim sledećim projektom sve ozbilj. Jebi ga, učimo i mi, brate. Naravno, spori smo, brate. Tako je, ali... Spori smo, ali učimo, jeste, brate. I hoćemo da učimo. Treba to, na primjer, za sledeći projekat i objasniti ljudima nešto, da snimiti nešto, neko objašnjenje, ili napisati negde bar, ili da ljudi znaju, jer meni to stvarno mi fascinantno kad, na primjer, neke pesme skapiraš ono šta otprilike znači, koje im je značenje. S druge strane, album kad ima neku pozadinsku priču, dobija to na težini. Meni je to, ja se baš u zadnje vreme ložim na te stvari. Baš mi je to nekako... Na tom projektu 38 specijal, ti kada bi uzeo stavio od prve do poslednje 5 pesama. Prva kreće, brate, najveći old school boom bap. I, brate, pravimo tranziciju bitova u 5 pesama dok ne dolazimo do ZMZT. Kao nekog najnaprednijeg repa koji Anke pravi. To je u okviru naše ekipe, razumeš? Brate, to ako je razumelo 3 ljudi, da je uzelo, poređalo, da je skapiralo, brate, tu tranziciju bitova, da oni u stvari idu od nekog boom bapa i da smo mi modernizovali i došli do ZMZT, da bi pokazali da mi možemo da repujemo i na boom bap i na najmoderniju rap matricu koju mi pravimo. To, brate, isto niko nije skapirao, znaš, ima stvari, treba sve reći ovo, ali mislim da, brate, i publika bi, koliko god se mi uvek zahvaljujemo publici koja nas podržava i sve, mislim da bi trebali malo jača kad nas slušaju muziku, da albumi se vraćaju, vidim, u tu neku foru.
da sednu da malo poslušaju album, da obrate pažnju na neke detalje, jer realno kad neko izbaci bilo šta, sigurno nije slučajno nešto stavio tu, znaš, ono. Ja do skoro nisam baš... Izvini. No kume bre, reci. Ja do skoro nisam, da. Budi me kume po leđima. Ma neći bre, kaži kume. Baš ovo što je rekao, se albumi vraćaju u trend. Ja ne pamtim kad sam seo zadnji put, brate, i pustio album od A do Š, razumiješ? I isto sam tako iskupao sam album od pre 11 godina, brate, razumiješ? Ono, ne znam, Kid Rađa. I sedim i kao preslušao i to sam slušao negde, mislim da ja ispričao u nekom podcastu ili šta god, spomenuo je neku bukvalno rimu s albuma i meni se svidjelo, pošto je onaj splitski dijalekt, razumiješ? Ja kao smešno, kao ja potražim pesmu i kao ono Krešo i Kid Rađi poslušam, tebra, uzmem album od A do Š prvi put. Ja se drugirao s njim buraz, ono, i ja gledam, jebote sam ja ono kao slušam rap i to pored očiju slep, razumiješ, brate, prošlo je 11 godina, mislim. Možda će neko za 11 godina za naš album. Da prosvetamo za 11. Ima bude ono kao šta je ovo kao. Isto, veliki je problem što svaki dan ti kad pogledaš sve više i više muzike. U smislu, ti sada, pazi, na primjer, ranije, ajde u suštini, ne znam kad su krenule pesme da se snimaju uopšte, ali ajde da kažemo nekih 40-ih, 50-ih godina su bili prvi neki audio zapisi. Brate, sad imaš te pesme iz 40-ih, iz 50-ih, 60-ih, sve su tu. I svake godine sve više i više muzike je tu. I prosto upravo, da. sve teže dolaziš do neke dobre muzike, do nečega što te zanima i ljudi sve instant konzumiraju i ko će sad da uđe u analizu zašto ste vi album nazvali tako, zašto ovo, ako vi ne objasnite. Ali kvalitet uvek ispliva. Tako, znači, kvalitet zato uvek te pesme opstaje. što si spomenuo pre 30, 40, 50 godina danas se isto slušaju, a postoje hitovi koji su za jedno leto i Tako koji se je. zaboravljaju. Znači, tako i sada zvani je muzika, klasici. naravno, evo, veštačka inteligencija, ono sad postoje programi koji ti same rade matrice, uradi ti čak, samo upišeš tekst, imaš i flow, znači sve možeš da radiš. Da. To opet u jednu ruku, naravno, nekog može da vozi, ali opet da bi imalo dušu, da bi to opstalo, kao što su, na primjer, ne znam, neki naši klasici koji postoje, koji su snimili pre 10-15 godina. Danas ti ljudi sa istim žarom slušaju te pesme, ne samo nas, nego bilo koji klasik. Kad pogledaš, brate, da se radi bolje vreme, to je samo život, Ne znam, brate. tako je, tako je. Ja sam imao kasetu Sije, znači dan danas tamo te hitovi sa tog albuma su i danas aktualni, znači ona ne bledi. Evo ti, na primjer, naša, ali je ladno. Tebra, čin zahladi, brate, ta pesma. Kako ne? Čin zahladi, znači sluša ide na se i sto, leti, ali gled, čin zahladi, odmah ide, ajmo, 2024, ja sam tu. A, kad smo, I Tebra, samo pogledaš po komentarima, tačno vidiš, brate, pesma je što kažu evergreen. Tako nama leti ludilo, na primjer. Nije nam Čim tako dođe lepo vreme, čim dođe leto. Sad ću ti ispričati samo da... Triggeruje. Brate, mi to što kažete, na primjer, kad imamo nastup, mi ako hoćemo sada da zaobiđemo, na primjer, nećemo da izvedemo Ali je ladno ili Punu stotku ili Skadiju. Slušaj, dođe kraj, kao da nas čekaju i kreću da se deru. Te 3-4 pesme koji su nam stvarno hitovi, mi sigurno su ušli u istoriju srpskog hip-hopa. To može prođe 300 godina. Možemo mi da snimimo 25 albuma. Brate, ajde da mu ne izvedemo, brate, Punu stotku i da oni ne izgore. Znači, to nemaš i dan danas moramo, brate, to da izvedemo svaki put. Inače, oni viču, ali je ladno. Mi kao, aj nećemo, na Exitu smo kao, brate, avgust je. Ne, ali je ladno. takođe pozdravi za našu fan bazu, brate, što nas nisu napustili sve ove godine i što su... To nam je, na primjer, jednom rekao, brate, Gazda Paja, evo, pozdrav za njega veliki, ono, nešto smo pričali baš na kontu toga i on kao, druže, imaš hit, kako da ga ne izvedeš, jesi ti normalan? Tako je. Kaže, jel ti misliš da se meni, ne znam, izvodi čke beogradske svaki? Brate, Moraš. Jesi ti svestan koju ti privilegiju imaš da imaš hit? Tako je. Razumeš? Kažu Ti da je imaš to 3-4 i kao brate, biraš, pa druže, nemoj da si bezobrazan. Znaš šta se nama dešava vrlo često? Kad idemo, na primjer, na neki nastup i sad mislim, imamo materijala, ono isto koji i vi, isto koji većina repera u suštini, gledamo sad kao koju ćemo playlistu i sad ajde mi da promenimo malo, čisto izbacimo neku pesmu koja nam nije sad neka baš neki klasik, nešto, neka hitčina i to, izbacimo je sa playlistu i ubacimo neku drugu. I samo što izađemo na binu, što ti kažeš da završi se pred kraj, bukvalno vade ovako telefone i piše baš ta pesma koju smo izbacili. Ovi nam se deru, Ti misliš kao neće provaliti kad ono... Kad ono međutim. To ti priča, na primjer, Što da uradiš, brate? to ti priča, na primjer, sad, ne znam, dolazi Wu-Tang i ti odeš sad na Wu-Tang, razumeš? I sad, Tebra, bre, daj mi onih 10 pesama, bre, što ja volim, bre, hitove, razumeš, šta mi pevaš ovo drugo, razumeš? Evo, setio sam se sad još dok je postane stari povetarac, kao tu su bili često rap nastupi, mi smo dolazili i tu se nekako uvek se gađalo da se tu organizuju neke žurke. I dolazio je neki Batica, ako pozdravljam i njega, ako ovo gleda,
On je dolazio stalno i mi smo tu, kažem ti, nastupali više puta i on se drao na Jim Jarmusch, mi nismo stvarno nosili tu matricu jer to je nama bio neki ovako banger, ali nismo ga, uvrstili u repertoar. I on je više puta dolazio i više puta se drao da sam se ja toliko smorio, razumeš, što nismo ponegli, ja sam samo zbog njega, zbog tog čoveka koji je to hteo sljedeći put kad smo došli i on je naravno bio tu i on je rekao, ste ponovno, rekao, da, sad ne možeš ništa. Rekao sam kapelu bio, bre, rekao nema kao bita i bacio mu kapelu i onda smo na kraju isekli, tipa, spojili smo, ne znam, lekciju, ceo trip, jednu strofu i još jednu strofu, ne znam. Napravili smo miks nekih starih pesama. Pošto su to ovi demo snimci koji nisu producirani i onda to kad pustiš na nekom ozvučenju, brate, baš ono krči, razumeš, na primjer, ispod miksa. Da. Čekaj, jel imate instrumentale tih stvari? Da, ali te pesme nemaju mix i master i kad izađeš na da naslovom... Nema projekat. Čoveče, znaš šta smo mi... Imamo MP3 ili razumeš, nemamo... Znaš šta smo mi radili, hoću da ti ispričam, slušaj, znači Anke napravi beat i mi odemo snimimo pesmu, tu u bloku smo imali studio, mi smo to pričali, beat blog, brate, pa Pijazna snimamo, mi smo to radili ceo naš početak i album, brate, razliku, mi odemo snimimo. Znači, na beat samo imamo demo, on nam poređa strofa, refren, mi izađemo, 30 ortaka čeka na teren, sluša se 40 puta, Gruja ode kući i okači pesmu, mi ne možemo da kakav mix i master, mi smo imamo pričali, ali ljudi mix i master i mi kao da, mi smo tek na punoj stoci, prvi put radili mix i master, posle koja je to 11. 12. 14. naša pesma i rekli nam, ljudi moraju te mix i master, znači nema više da se zajeba, ne može ode Gruja okači kući, svi čeka. Ej, to ti ovo i šoci kada traku oceni ti banda. Aha, stvari vezano za to. Taj trenutak. Da, pa imali smo mi te momente na Medaku, brate, to je nešto što ti daje onaj boost, brate, i stvarno te motiviše da cepaš dalje. To je ono, brate, kako infrared i to. Aj najbolji ček od ljudi koji te znaju ceo život. Ti on kaže, brate, ne možeš ti da se predstaviš negdje drugdje, a da si tu gdje jesi među tim ljudima drugačiji. Još bio ozbiljno ček kod nas, brate, stoje ti ortaci stari od tebe, mi snimamo, mi imamo tipa 18 godina, 17, nebitno 19, čekate lik, ima 30 nešto, znači šta nam za mene događa, slušaju, pa brate, ako si majmun, nećeš dobro proći, sigurno bi nam rekli, ajde bili, mislim, naravno, sva sreća, oni su svi nas podržali da mi priča stvarno uvijek bila prava i to, ali je checking bio ozbiljan nekada, brate, u početku. Pa nama isto tako, u Looney Tunes kad smo bili baš da čuli, ali brate, mi smo to snimali, imali smo po možda 12-13 godina i naravno, ti to smeo, pazi, nama je u kraju ono protiv VG. A čekaj, ali Mija bio s vama? Jeste, i Mija je bio tu, samo što Mija je pisao tekstove, ali ne mogu da se sjeti sad da li je baš na nekoj od tih traka bio kao koje su izašle na YouTube. Znaš šta je mi problem bio, brate? On nije mogao ono da se poklopi, on je dobar tekstopisac, znaš, ima zanimljive rime. Mija voli rap, brate. Ali nije znao da se poklopi, brate, na kick i snare, znaš, da prati ritam. Nego on sve nešto svoje iz glave išao, brate, i to ti je to. Da, i mi smo rokali to u suštini sad kao... Brate, kao proti BG u kraju, razumeš tu. Ne možemo mi sad baš da izbacimo nešto što je previše drugačije. Ipak hoćeš da te zgotive kao tu malo stariji, da ti kao bace neki respekt, ovo ono. I onda smo tako krenuli i otprilike kogod nas je sreo, kao tad, u tom trenutku kad smo snimali te pesme, svi su bili u fazonu kao bomba, braćo. Bomba, kao ovo je kao savršeno. I mi kako prozvojimo dalje, oni vrište od smeka. Dobro, brate, ima sve 12 godina, brate. Svi plaču od smeka. Nije da se ti smijali baš ali evo danas, ne bi izdržao u priču. Ali nije, znaš šta, svi su kao u fazonu, kao do jaja, kao gurajte, ovamo, namo, niko nama nije rekao. To ti kažem, to je poštovanje, on je mogao ti kaže, ajde, bilu i uništiti snove i ti sutra ne bi repovao. Pa vidi, što vi ste ipak voždovac, što je rekao jedan veliki tekstopisac Pepe, on je podao daleko od bakle, znači ne možeš ti sada, da imaš tu u komšiluku sve te ljude koje imaš i sada ti da budeš truba, ne može, razumeš, što ste vi savršeno iznali. Brate, na primjer, ja ne znam da ste primetili ili sam si možda čak i ja istripovao, u Beogradu sad svaki kraj ima neki svoj zvuk. Možda to prepoznaje neko ili ne, ili tako. Meni, na primjer, što se evo konkretno bitova tiče, Novi Beograd ima dominantne te klavire, ima isto i neke zujalice. G-funk. Da, ima dosta G-funka, dosta je, ne znam, kako bi, sličnu priču, otprilike, bar u mojoj glavi, Sick Touch, Psychoactive Trip, Sale True, Marlon Brutal i tako dalje,
slična je priča, mogu reći. I da ne znaš da ste s Novog Beograda, ono po načinu povezao izražavanja i po priči bi moglo da se poveže, da. S druge strane, ovamo isto Voždovac ima neki sličan, isto neki sličan fazon, sad ja možda iz perspektive lika koji je odatle, ne mogu to da posmatram kao, na primjer, Novi Beograd. Ali isto kao, na primjer, što ne znam, imaš u Americi zapadnu i istočnu obalu, tako ti je i ovde otprilike. Mislim, evo kažem kao 100%, bar meni tako u mojoj glavi to zvuči. Sad ne kažem da je možda svima to tako. Ima pečat, sigurno neki pečat. Čuje se, ima nešto. Imamo svaku svoju foru, to si lepo rekao. Tačno vi ovde s Voždovca, vi Smoke, Prti BG, ovo ono, tačno kad pustiš to Džusa, to je taj neki gas, opet Novi Beograd je drugačiji. Ima i toga. Slang da, pečat, znaš, a ovo što si rekao po muzici, više ajde ovo, vrate, sve te ekipe s Novog Beograda i slična je, tu su i generacijski, znaš, i onda i sličan je rap i u slično vreme su počeli svi da se bave rapom, razumeš? I onda nekako sve to slično, ali na kraju je toliko unikatno da baš ta unikatnost je svakog, brate, gurnula na svoju stranu, razumiješ? Isto kao što imaš, brate, ne znam, ono, ajde na Voždovcu, isto tako, Tebra Gomila, ono, tvrdi glava, brate, repa, profesionalno, ali svako opet nekako... Tako je, pa moraš da budeš autentičan jednostavno da bi... Imaš i na levoj obali isto mnogo izvođača, Bano Brdo, brate. Kako ne, da. Brate, centar, brate, ne možemo zaobiđemo centar, te, brate, THC, ovo, ono, dobro, svaki kraj, i muze, i... Da, naravno. I sve to ima nekako svoje... Karaburma isto, brate. Na kraju kraja, ali dobro, ja, i njih sve to gledam centar, razumeš, brate, taj deo mi je centar i dalje, razumeš, Karaburma, koliko godina... Pa meni je sve van bloka centar. Pa da, ali gledam po slengu, znaš, to mi je najviše, da kažeš, posle muzike, najprepoznatljiviji mi je taj sleng, pečat priča, znaš, svuda je, brate, kriminal, ulica, sličan, razumeš, ali kako ti to izneseš, znaš, vamo, brate, na Voždovcu se kaže, ne znam, kućo, vamo se kaže buraz, vamo se kaže teđbra, razumeš, i onda baš to daje, brate, tu unikatnost, razumeš, i drago mi je što je dosta ekipa izdržalo i dalje, brate, i vidim da i nove, brate, generacije stasaju, evo ti baš na tom Banom Brdu, brate, gledam, brate, ima, neću sada spominjem, razumeš, nikoga, ali ima gomila, brate, klinac ko furaju svoju priču, brate, ne zanima ih, brate, razumiješ, brate, ja slušam neke, brate, ovako privatno i Tevra vidim, jebote, vidi ovo, bre, ima muda, bre, radi sam, bre, boli ga kurac, razumiješ, brate. Čekaj, što neš da ih pomenemo, brate? Pa ne mogu, evo ti, ja sam, na primjer, u zadnje vreme, on je Čuka mali iz Brda, jeste? Jesam. Ja sam, na primjer, slušam ovog nekog, da, Hopsija, brate, ovaj mali neki Petar Crazy Fella, to nešto sam slušao, brate, ne znam. Tebra, skoro sam vidio nešto i Tebra, ima neki svoj fazon drugačiji od drugih, znaš, ima muda da nekako, kad ga vidiš da priča, brate, vidiš da je jeste to, brate, znaš, i onda mi je zanimljivo mi je, brate, razumeš, brate, to mi je, brate, za svaki vid podrške, razumeš, brate. Kako ne, meni je Hopsi, brate, z Brda... Dobro, a on je već, brate, izgrađen, razumeš, brate, za njega svi znaju, on kad izbaci pesmu, to je naš, ima i ovo su ljudi, ovo ti izbaci pesmu, ima, ne znam, 900 pregled, mislim, lupam, ne omalovažavam nikog, nego vidim da nije neki ni hype, ni ništa, brate, ali prvi put što ti kažeš da pustim, preslušam, vidim, brate, zanimljivo mi, razumiješ. I Tebra, i to je neki flow, i ta neka zajebancija i reči koje koristi i slang, znaš, brate, zanimljivo on to sklapa, lepo je to, razumiješ. I dobro je da žive neke druge, rastu generacije, brate, isto tako unikatne, brate. Tako grade neki svoj fazon. To ti kažem, brate, nisu kao, ne znam, Seven s Brda ili da su ispratili Luću, brate, njegov fazon. Nemaš ti budeš Luća pored Luće, brate, znaš. Kao što je Novi Sad, unikatan, da čuješ pesmu, znaš da iz Novog Sada. Vidiš njihov fazon, onaj ludi. Jes, ono tamo gomila i stvarno Tebra, samo da ne čuješ. I bitange su i sve, brate, i svako je nekako, brate, izgradio isto neku priču, brate, i zanimljiva je, brate, scena i tamo, brate. Kako ne, pa pogotovo, aj sad ne znam na što mislite konkretno, ali uopšteno Novi Sad ima onaj trenutak... Od setke, brate, kad su se brate, taj trenutak kad je setka bila, Novi Sad je bio, sećam se, ja ne mogu se setim kod nas uopšteno, aj sad tačno koja je godina bila i kako je bilo tih godina, ali, brate, setka tad, oni su izbacili samo 2 pesme, to je velika grota, brate. Da su izbacili neki album, brate, da je nešto, brate, tu, znaš, ali opet i veliki kolektiv, brate, to je zajebano, verovatno sukob mišljenja i tako dalje, teško je to da opstane. Bilo je
bilo i ekipa, ovde znaš, pokušaja jest. tih, naš udruživanja, brate, grupa, razumeš, u to. Brigada, sećate brigade? Ali ja moram da kažem jednu stvar, to smo mi, kad smo, ne mogu da se setim više prošlog gomila i koncerata i tih nekih snimanja i nekih druženja, ali ja se sećam jedne rečenice, gdje su nama rekli, pojavili smo se na nekom snimanju, bio je neki format ono tipa My People ili tako nešto, na primjer ono snima se neki video zapis i nama kažu jebote do jaja, kao mi smo vas slušali, vi još postojite, i mi smo kao pa da, kao oni su rekli, brate, znaš ti koliko grupa koja ima više članova, znači u redu, vi ste dvojac, to je dvojac ipak malo drugačiji, kada imaš 3 plus izvođača, znaš kako, tek je 3 plus grupa, brate. Da, tako je. Izgubit ću nit. Kažem ti, znači kada imaš 3 plus izvođača, kada imaš i DJ-a, pogledaj, evo, uzmi i uporedi, koliko je opstalo danas grupa koji su bili nekad masovni? Samo si nikada. Prate, dobro, ajde sad nećemo imati i ovo i ono. A dobro, i oni su imali neke raspade, dobro, Sick Touch isto, oni vidim da rade. Ne kažem ja da nema, ali hoću ti kažem, evo, veruj mi koliko je nekad bilo grupa koji su imali više izvođača do danas, koliko je opstalo da su ostali jako malo. Brate, To je teško generalno, ali opet, eto, mi smo imali neku tu sreću da smo volili to i da smo privatno dobri i da smo to što jesmo. Malena ste, to pravi razliku. Jeste. Vi se niste zbližili, brate, zbog neke muzike ili nečeg. Muzika je došla spontano kao jedan deo vašeg života. To si upravo. Brate, vi se znate od malih nogu, znate Išli smo u osnovnu školu, isto sve, njih dvojica su čak živjeli u istom ulazu, 3 sprata jedan iznad drugog. A 75% psihoaktiv tripati bilo iz naše zgrade. Živjeli smo ja, Duce, Janke u Soliteru, samo Srki izrod tamo vrtićani. Šalim se, to su neke Nisu igrali fudbal do 18. godine, nisu smeli da mi dođu ispred zgrade. U Kralju imaš Soliterci, vrtićani. To su neke naše interne glupe fore. Ali 75% proizvoda ti dolazi iz iste zgrade. Da. Znači, brate, ja sa 14. spustim se kod Anketu, uradimo bit, popnemo se kod Duce, napišemo tekst. Što ti kažeš, nije to samo suvo muzika, to je nastalo i... Pričali smo, kod nas u kraju je drugačije bila bleja, nije tu bilo generacijski, znaš, nego je bilo više po fazonu, znaš. Ako si ti, ne znam, brate, fazon, tribina, ulica, ćošak, bežanje, škola, ti si tebra sa vamo s ovima. Ako si vamo sportista, ti si s ovima, razumeš? I tu nema generacija, brate. Ti se družiš sa 10 godina starim, 15 starim, sa 5. Čale od tvog ortaka koji je na flaši, brate, bleji s tobom, a njegov sin koji je štreberi tamo, razumeš, sa ovim, brate, cvetićima, ga ne kapira. I onda je, brate, u tom, Mare je isto tako dosta stariji od nas, brate, generacijski, razumeš? To je 10 godine razlike. Pa od mene 11, a ja sam, razumeš, 88. Da. I onda da kažeš, brate, ja sam još kao Lima, brate, odrastao to, Vlada, brate, naš pozdrav za picijara. I on je član grupe. To je naš oficijalni vozač, ministar za šofera do, brate, ministra za puteve. Sve radi, vozi, oživljava, sve šta treba. On ti je, brate, sve radi, brate. I oni su starije generacije, ja kad sam bio klinac, oni su me vodali sa sobom po teklama, vamo tamo, razumeš, na te bleje, nisu mi dali da idem vamo s ovima, nego, čuvali su me, brate, bili su mi ćale u kraju, razumeš. I tebro, hoću ti baš to, brate, to je pre svega drugarstvo. Zato opet se vratit ću se sad još jednom na tu priču. Ne mogu ja da budem loš sa Maretom, buraz. Mare je moj otac. Ne znam kako ti objasnim, razumiješ? Ali bukvalno duhovni otac, ne znam, razumiješ? I to je to, brate. Prvo, naš, bratija, brate, pa onda sve, evo, Kumara je 100 puta bio rekao, naš, na tim sastancima, ako će ovo ikad da dovede da se mi sutra ne družimo, jebe sve ovo, bre, gasim sve, bre, razumeš, brate, pocepam sve, voli me uvo, bre, znaš, neće to da stane, brate, nama. Bolje imaš 3 druga, brate, nego 3 solo albuma. A sad vidi, brate, 15 dina kasnije iz toga su, brate, iz tih prijateljstva nastala i muzika i kumstva i mnogo toga, razumiješ, onda je to jedno bogatstvo koje nema svako, razumiješ. Za naš blog, to da li nas sveže, to je osnovna stvar zašto smo mi toliko dobri drugovi, zašto mi uspevamo da ovo radimo i zašto nas to toliko vozi. Mi imamo zajedničku mislu, mi naravno ne mislimo svaki put isto kada radimo. Mi nekad imamo od nas 4 različita mišljenja. Ali, brate, mi smo naučili tu pre toga da, brate, moramo nekako se dogovorimo, znaš. I to nam pomaže i zato mi to toliko guramo i gotivimo se i prevozimo. Onda se dogovaramo i bude na kraju kako Srki kaže. Sad sam teo da pitam to. Zanimljiva tema. Kad dođe do sukoba mišljenja, što je neminovno, brate, kako tražite kompromis?
Pa vidi, argumentacija je tu, znaš, ono... Kao rukavice i kao... Na ruke, tražimo kompromis na ruke. Ti vidiš po nečemu kad je neko ubeđen, brate, to mora da bude tako. Ti po njemu vidiš da je on, znaš, nekako ti da do znanja da on to oseti više... Neko ko pobedi tu, to ne znači da to što smo mi izabrali da je to tačno. Desilo se, brate, da ja guram svoju priču, oni mene podržaju, iako ne misle ko ja i da to uopšte ne ispadne kao što se ja mislim. Ali dobro, ti u tom trenutku veruješ u to. veruješ ili u nekom drugom, ali, brate, mi uzmemo i, brate, pošto smo grupa, moraš, brate, da smanjiš ego. Znači, ja ću sam čist primer. Meni se, na primer, na ovom albumu ne sviđa upad u jednu pesmu, nije ni bitno. Ja vidim da je njima to super. To je kraj priče. Ja sad ako krenem, brate, promenimo to. Sad, brate, bolje da ja to progutam, ako je njima dvojici se sviđa, znači da to nije toliko loše, samo se meni ne sviđa. Puštaj to, nek ide, ja ćutim, brate, tako je on vidio da je vamo mene i on ćuti svoje, jebi ga, moraš negde da pustiš i onda si grupa. Moraš se žrtvuješ za grupu, jer kad bi svako od nas baš zatego, mora po on, to nije grupa. Onda si ti samo pojedinac u nekoj grupi trenutno. Birali smo sad, pričali smo kao koju pesmu treba da uradimo spot, znaš. I kao vamo tamo njih dvojice kao ponovo, ja kažem, ja mislim da je trening. I on je kao padao, ja kažem, slušaj, ja uopšte neću dalje da pričam, ponovo je. Ja mislim da je trening. I to je to. Ja sam svoje mišljenje rekao iskreno, ne da neću se guram. Suština priče je da smo godinama naučili da nam je cilj isti i da je cilj opravdava sve. Znači, brate, žvaćeš ego, gutaš muda, gutaš sve za trip. Trip je iznad svega, nekad bio je ideja. To je to. Razumeš? Znači, za trip sve, od tripa ništa. A i napredovali smo vremenom, znaš, nije to uvijek bilo tako. Mi kad smo se pojavili, brate, mi smo imali tu neku početnu popularnost gdje smo stvarno, zvali su nas se nastupe ovako i bili smo možda i, nismo bili toliko u svemu tome iskusni kao što smo sada i onda smo nekad i grešili, nekad smo neko je terao svoje, nekad smo, znaš, bilo je tu, ali hoću ti kažem, vremenom je sve to se toliko sleglo da sada stvarno je sad se osjeća pravi rad, onako pravi kompletni onako zajednički rad. Znaš, dugo mi sebe nismo ni gledali kao repere, kao izvođače, znaš, i onda, brate, prođe neko vreme, mi smo kao tu nešto iz kraja nas je da kažeš, mi smo prvu pesmu snimili iz sprdnje, zezanja, razumiješ? I te, brate, to je grunulo kao, ne znam, ali je ladno je grunulo kao 100.000 pregleda za ne znam ko, to ti je kao sada imaš ne znam 1.000.000 za dan, razumiješ? Što god je prvo bilo. Vi ste tačno uboli pravo vreme. Mislim, i nema šta, sve ste u centru, jer tad je bila aktivna, opet, parodija refrena, je u stvari Lady Gaga Alejandro. Tako je. I to je, ja se sjećam, brate, da je to bila hitčina, brate, da nemam pojma, kod mene u školi su to smislu, i brate, vi izlazite sa Alijama. Da, popopila se. Brate, to je idealan tajming, bilo sve, brate, u pravo vreme, ubodeno, nema šta. Znate da mi ništa nismo znali od toga. Mi nismo imali pojma da smo mi popularni, mi nismo skapirali, brate, koliko nas ljudi, nama dođu, kažu, ljudi, imate 1 milion na YouTube-u, nešto mi kažemo važno. Ali nas izbacila drugarica iz grade, brate. Ona novinarka, neka na BD2. Nismo znali to da iskoristimo. Kakav YouTube, druže, ne znam šta je YouTube. Mi nismo htjeli da iđemo na YouTube, ja na infraredu. Mi stvarno nismo htjeli da izađemo na YouTube i onda je ta devojka je postigla jednu našu pesmu, ali ravno mislim da je baš u pitanju, gdje je ona krenula, kad je okačila, stavila neke tagove koji su onako raznoliki, sa kojima se mi možda i ne slažemo ili se slažemo, nije ni bitno, ali prosto onda smo bili u fazonu, čekaj, ako nas drugi kače, onda bolje da mi budemo ti koji ćemo nas da okačimo. Mi ne bi ni okačili muziku. Stvarno nismo htjeli da je okačimo, nego bilo je to išlo po telefonu i nama je to bilo eto dovoljno. Ali smo uvijek želili da radimo, uvijek smo, evo, do dan danas, znači, brate, mi se čujemo, daj da radimo, nas to vozi i imamo neki taj, da kažem, što ja mislim lično dar. Što sam rekao, napokon se osjećamo kao reperi, razumiješ, brate? Brate, ja sedim s Ducom, igram, brate, pijem kafu, igramo jambu. Znači, ti si svestan da mi po sat vremena pričamo u rimu. Znači, mi rimujemo, pustimo neki sad, da li je neki boom bap, pustimo neki bitove, čisto neki idu vamo tamo. Znači, mi do te mere repujemo da mi, znači, ja ne mogu da ti opišem. Brate, najvažnije, tako je, najvažnije da je čovjek zapravo u toj materiji. Mi, na primjer, idemo na more u Crnu Goru i sad mi pustimo neke bitove u kolima i kao krećemo da bacamo neke freestyle-ove, ali poenta je da to bude što debilnije, znači da, to je uvijek poenta. Da zavuči taj freestyle, znači da zvučiš ko što veći kreten, brate. To je poenta priče. I bacamo mi tako, i ti vidiš, brate, vratiš se ti smora, ti si u formi nekoj, brate. U formi si, sve je trening, brate. Zato smo mi album nazvali trening, brate. To je to. Najviše zato što smo bili nezadovoljni, brate, sobom i time što smo osjećamo da mi imamo to u sebi, a mi to nismo izbacili.
bacili. I što se, I izvini, to je samo do nas lično. da, što se pravljenja bitova tiče, je isto tako. Isto, Na primjer, iako ti ništa novo nisi naučio, kao nisi ti naučio neku novu tehniku pravljenja ili kao zavalio neku foru, sad ću da ga katujem ovako ili ovaj će mi bude raspored dramova ili nemam pojma nija šta. Sve isto, ali prosto kad si ti u tome, verovatno je veći fokus, veća koncentracija, više razmišljaš o tome, samim tim više vremena si posvetio tome i padaju ti neke nove stvari na pamet. A ti kad ne razmišljaš o tome, kad nisi u tome, prosto ništa ti novo neće pasti na pamet. Prosto To je to, zaribaš, brate. zaribaš i Tako zato je. je trening bitan. Kažem ti, evo sad uzmi, do duše, ajde sad i radimo ili pišemo ili kad ne, u tome smo. A hoću ti kažem sad ti ne napišeš 2-3 godine na jednu pesmu, pa ti hoćeš sad da uradiš pesmu posle toliko vremena. Ne može tebi sada da se vrati odmah. Znači ti moraš opet uđeš u trening, opet da se ovaj mozak da ono bacaš papire sa tekstom i koliko ih imaš da bi opet došao do... Jako je teško vratiti se, znaš, Jeste. pogotovo kad ispadneš, brate, iz ono što ovih danas kažu hajpa i to izigrali ne. Gledao sam neki, to jest čito ili gledao, ne mogu da više ni da se setim, nije ni bitno. U suštini neki pisac je objašnjavao kako piše knjigu. Kaže, brate, ja krenem i samo pišem. I šta god mi pade na pamet, ja zapišem. Nakon toga ide period gde ja izvlačim to što mi se svidelo. I posle toga ide period kada sve sklapam kao u jednu celinu. Zapravo, kad pogledaš, ono, to su ti pokušaj, brate. Ti pokušavaš, dokle god pokušavaš, imaš šansu da uradiš nešto dobro. Čim ne pokušavaš, brate, šta očekuješ? Mislim, ono, nisi pokušao, na primjer, napišeš tekst godinu dana. Kao, Meni normalno se je. desilo, na primjer, sad baš na ovom zadnjem albumu, da sam iskupao, na primjer, početak strofe iz ono telefona, iskupao neke, znaš, ono, pišem početak, po dva reda, nešto mi padne, znaš, ono, kao pančevi, vamo tamo, i izvukao sam tipa iz 2016. nešto što sam napisao. Evo, sad je leglo. Da. Brate, 9 godina kasnije, meni to stoji, ja ne da sam zaboravio, nego kao ajde, znaš, vrtim, kao vidio. I našao je svoje mesto. Evo, brate, našao je svoje mesto. Da. Upravo je to taj proces, razumeš? Tako je. Braćo, da ne zaboravimo, imamo neke poklončiće ovde. Ovako, Parfumer Choice, vas časti 4 parfema. Hvala puno. Izvolite. Hvala Ovako. zaista. Hvala baš. Brutalni su parfemi, 4 različite. Hvala puno. Tako da naći ćete nešto sigurno. To po godišnjim dobima za svaku po jednu. Da, to je to. Kupamo više ljudi. Hvala Parfum Choice. Pogodne sa Šurdom, to je navijački brend, ali Najbolji nisu se deklarisali kao grobari, cigani. Znamo invalidi, ko je, brate, da. Sve u svemu. Jako su dobri. Znate šta je, mislim, naša greška? Imamo samo jednu majicu. Nismo uspeli da stignemo. Vidi, imam ja 3 Šurdine majice već, tako da... Pozdrav za Šurdu. Šurdu je Onda naš će vam brat. poslati on sigurno još dve, tako da nema šta. Nama već dovoljno. I Stari, brate. BPK merch ovog puta, s obzirom da se zima bliži, hvala. evo 3 kapice, da imate čovra. Hvala, brate. Nema na čemu. Sviđa Nema mi na se čemu. ćirilica, moram priznati. Ćirilica mi se najviše sviđa. Hvala, brate. Hvala vam. Znate, Da, jedno za... Noko Srbija, energetsko piće. znaš šta je moj Čale Noko uradio Srbija. sa tom kapom, brate? Išao Čale, brate, sa tom Bigru Pajak Ratak sa ćirilicom. Burazer naš, Burazer od tetke, igrao za prvi tim Zvezde i sad derbi se igra, brate. I u suštini sad Čale, brate, naš, ono, Burazer igra u Zvezdi, on je, brate, na, kako se zove, tribini tamo, ono, na severu je. I sad, brate, ide sa kapom crno-bela, razumeš, malo je glupo, kao, i uzmi Čale, ofarba Bigru u crveno, Paja u plavo i odo nastavi gleda. Srbija, plavo-belo, Srbija. Progledi svugdje, da. To je to. Znaš, Lagani, ja gledam kao. kapu, brate, ja rekao, kako Odlično je ovo se radili? Da. Taman sad za zimu. to je to. I sve ikonopisacije. Ma vrh, brate. Ali smo na primjer problem, jer su na sve stvari, ono i logo nam je crno-belo, razumiješ? I onda su ljudi mešali sa navijačkom pričom. Da. Ali su ono ti izletom, kao, znaš, ono... To je isto utro popodne sa Šurdom, isto tripuju se s oni nešto predeljeni ovo, onda treba objasniš malo ljudima, braćo, nije Pa to vidi, baš... ko zna, jer, Tako je, znate, tako. mi nama masa drugara ovih crveno-belih, vrate, nama sve stvari, ono crno-sivo-bele, to je, brate, naš, ova suprotna kombinacija. Da se Ali ne zahvalimo žali. Noku, Kaseti Digital, Pizzicato isto Kaseta tu. Digital, Pomiriši bambu nismo Pomiriši povedali. bambu, Da, to kume. Pizzicato. Pomiriši bambu isto treba da... braćo, pomiriši bambu. To je donji veš uopšteno, tačnije donji veš radi za muškarce, za žene radi body i ovo i ono, sve o svemu 90% bambusa, jako udoban materijal, oni će vam se javiti, poslaće vam šta vam treba, tako da... Hvala puno, hvala puno. Pomiriši bambu, kume smo nešto... Nismo, ja mislim da smo sve nabrali, nema šta. Imam jedno pitanje.
Novi Beograd je uopšteno poznat po rap glavama stvarno i evo već 20-30 godina sigurno unazad to traje. Sick-Touch, Psihoaktiv, šta imamo, Saletru, Marlon, Westgate. Da, Westgate. Kilo 33, Tako je, naravno. da ne Onda imamo zaboravim. i ovo. Bilo je ranije Mikac. iz bloka. Mikac, kako Imamo nemate jednog za... sjajnog repera iz blokova LMR-a, brate, koji je sjajan, po meni lično. VTO. VTO nekada. Bio je VTO. Ruda. Kojot, isto. Ruda, Kid. Kojot je Bežanija. Kojot. To pripada Novom Beogradu. Pa da, stara Bežanija, da. Jeste. Ali da. znate šta me zanima? Vi ste tu isto već, ajde da ne lupim glupost sad, jel ima ono 15-20 godina kako vi radite? 15 godina. Imate saradnju sa FTP smo zaboravili, sa FTP-om Jeste, imamo i sa Kilom. Jeste, i sa Smoke Mardeljano. Ne, znam. Ne, on priča za Nego NBG. pričamo za Novi Izvini, Beograd. molim te. Kako nije došlo do nekih saradnja još tu? Pored tako mogu ja da bogate, ti tako kažem. bogate Vidi repčine. ovako, mi smo generalno, sa ljudima sa kojima se družimo, koliko smo se Smoke družili pa nismo imali pesmu, mi smo imali, na primjer, i sa Sick-Touchem ideju da uradimo stvar, mi prosto jednostavno, mi smo bojali toliko puta, mi smo sve, ali jednostavno imali smo ideje, nego jednostavno nije realizovana ideja koja je bila začeta. Što ne znači da je to urađeno iz nekog naše ili njihove namere, nego jednostavno, evo sad smo sreli Mlatu, nema koliko mjesec dana čovjek je rekao, ljudi, hoćemo mi više uraditi tu stvar. Znači jednostavno nije stvar koja je urađena namerno, nego je jednostavno ono going with the flow. Znači, Evo sad bili smo na promociji Marlonovog filma ovog što je izašao po meni to i pomereti učestvovali taj smo bilo, tamo, da, kaže da generacija baš Dijan, Brutal oni i su bilo bili je baš ekstra, dobro. razumeš, ono i baš smo se vidjeli i sa Marlonom i ista priča, bukvalno kao Buraz, brate, kad god, ajde. Tako da, gle, postojalo je to i sa Sick-Touchem i sa Saletom Truom, moram spomenem, imali smo isto, brate, konekciju, tipa, ono je strofa, vamo tamo, ajde da radimo, razumeš, znači sve to negde stoji u etru i, brate, nama rime stroje po 10 godina, naš, ima nas trojica, treba to sve, leći će, kad bude došlo vreme za to, to će samo leći od sebe, razumeš. Gledamo da sve bude prirodno i da ništa ne bude usiljeno sad zarad bilo čega, razumeš. Nego jednostavno ne možeš ti da ne znaš, brate, druge ljudi koji se bave tvojim poslom, naš pogotovo Ali je na svojoj trebalo da se opštini, desi, ja se razumeš? slažem s tobom. I trebalo da se desi pre 10 godina, svi fitovi između svih nas. Najgore što između svih nas repera na Novom Beogradu i nema nekih ni problema, ni zavidi, prosto izgleda mi svi reperi s Novog Beograda imamo taj isti problem ko mi, što, brate, tako ga nešto radimo, nismo ono 100% profi, daj radimo to, nego smo svi tu iz neke ljubavi, nešto mi ovo, ono i nismo to uradili, ali ćemo se potruditi da to ispravimo. Mi isto imamo malo taj problem. Znaš šta, kod nas je konkretno problem, mi kad snimamo za album naš, mi na primjer snimimo naše strofe i odmah šibnemo koga smo zamislili, otprilike tu koga vidimo, pošaljemo te naše snimljene vokale, izvoli, brate, nadoveži se samo. I to je to. Ali, brate, problem je što mi to isto očekujemo, na primjer, od drugih. Da će to se desi sa druge strane. A zapravo ljudi, i sve funkcioniše, vidimo se, snimamo kad snimamo i ništa se ne desi. A u stvari nije tako. Treba neko prvi da preuzme. Ja mislim da samo da to treba da se desi, da bukvalno, jer meni to nekako, iz druge strane, ti kad čuješ šta se desilo, čuješ bit, čuješ kako je neko odrepao, malo te to izmotiviše isto, odmah sedneš, kreneš i tako dalje. Ali u suštini jebi ga, brate, to je splet okolnosti, opet s druge strane, mnogih nekih okolnosti. Ali ćemo vidjeti da to odradimo, da dignemo priču. I ne samo s kolegama s Novog Beograda, nego inače sa kolegama koji su u poslu, sa kojima možemo da uradimo pesmu, gledat ćemo da uradimo pesme, ne toliko zbog biznisa, koliko za kulturu, brate, i za repčinu. Tako je, tako Ako je. uspeh dođe, došao je, uspeh nećemo juriti, ali za repčinu mora se iscimamo. Ali uvek dođe na kraju kad se prepozna prava stvar. Ljudi zaslužuju, brate, koliko god, da li nekog u nekom trenutku više, nekog manje, negde guraju ili ga ne guraju, brate, ljudi zaslužuju, brate, da dobiju repčinu. Imamo veliku rep publiku, što u Srbiji, što na celom Balkanu, a mogu da vam kažem, u zadnjih godina i, brate, preko bare, brate, gomila ljudi. Ja ne znam da li vi znate, ljudi, mi imamo publiku u Argentini, ali to nisu Srbi, ljudi, to su, bre, Argentinci, bre. I mi sad, mi će ljudi da ih ja zajebavam. Taj čovjek je došao ovde da on nas vidi, mi smo upoznali tog lika. Mi izbacimo nekad pesmu, krene rasprava, bre, na nekom španskom tamo, krene njih 20, oni nešto pišu, mi ne znamo ni šta pišu. Znači, muzika je naša, rep, brate, iz kraja, te, bra, ovako s klupe. Ovako s klupe je stigla u Buenos Aires, Argentinu, mi slali dukseve, CD-ove, šalju nam bebu, obuku naše stvari, slikuju nam kao braćo. Znaš, tako da, brate, sigurno ima razlog svakoj ko je tek počeo i ko je pred kraj da se iscima barem još jednom, jer nikad ne znaš šta će se desi i koliko možeš da doprineseš, brate. Apsolutno.
Nema šta. Ja bih volio Tripikanu malo da pomenemo, jer ste tu, bukvalno ste se vratili 15 godina unazad, po mom mišljenju, jer ste sad u zadnje vreme ste krenuli onako da radite malo tvrđi zvuk da preferirate, pored Skanije normalno. Ja bih volio da ste odradili još 2-3 takve trake, jer to mi nemam pojma, nekako tu neku pozitivnu energiju budi i sve, baš je, i mislim da vam to, nema šta, leži vam i ovo, nema tu mnogo filozofije, ali brate, meni uopšteno za moje uvo, brate, fali mi još 2-3 takve trake da ste odradili. Možda je letnji vibe u pitanju. Tako je. Taj zvuk G-Funka, to je G-Funk smaka, to je G-Funk, jel tako? Ali ovaj album je koncipiran da ima različitosti. Ja ne znam da li ste vi vidjeli, znači mi smo bili skoro ispod nule da smo malo brže repovali, mi smo radili Lester, sad stvar koja je, brate, Prodigy, znači klasičan Prodigy. Da. Tako da smo gledali malo i da bude prošarano da ne bude više koncipiran, jer onda bi išao u jednu smeru. Mislim da je isto ovo Back in the Days, isto je, na primjer, nije letnji vibe, ali nekako mekši, što bi... Čila, meni isto, da. I moram da Primjer, odgovorim... napravljen je na tom nekom BS Neka emocija. fazon koji je kao navijački refren, peva se, navijački fazon, ali je opet pesma gde nema jedna psovka, da nema vutre, nema ovo, nego je baš je clean, Bukvalno Srkiju se javila frizerka iz grade i bilo u fazonu, dobre, kao daj mi pesmu da, slušam, razumeš kako treba, tako da i ovo što Gruje, što je rekao, baš smo gledali da bude za svakog po nešto, razumeš? Na ovom albumu. Tako da ima dosta toga, a ovo što si rekao baš za Tripikanu, ona se izdvaja po tom, brate, summer funk vibe-u baš to, po čemu je, brate, Anki prepoznatljiv, razumeš? To je jedan od boljih albuma, generalno summer funk. Pozdrav za Anketa, našeg brata. Anki i Zuba, kad su izbacili onaj album, brate. I za Zubu koji je radio skrečeve, pa izvim što te prekidam, moramo shout out za Zubu da pošaljem. I Zuba je jeste učestvovao, uradio skrečeve na pesmi sa Kilom. Ja bih dodao samo jednu stvar za Skaniju, pošto je bilo dosta pitanja nekih ovako privatnih, ne mislim ja ovako po tvojim komentarima to slabo i čitam, nego bilo je privatnih pitanja Skanija 1, 2, 3, znaš, ljudi misle kao, znaš, da ti radiš nešto svoje, da bi ga kao sad, kako bih rekao, reaktivirao, kao sad ćeš ti na staru. Ne, mi imamo stari plan da uradimo. Prva Skanija kad je snimljena, to u stvari nije prva, to je druga Skanija. Prva Skanija je bila snimljena dok su još bili samo telefoni aktualni, snimljena je bukvalno na laptopu. I tad je pao dogovor da ćemo snimiti 38 Skanija. Tako da znate da... Još samo 35. Očekujte još samo 35 Skanija. Pa ne, ima tu i bar tu može da se raspiše čovjek. Zdravlja Bože. Da, ali evo, sećaš se možda baš bit za Tripikanu je bio nešto u dogovoru mi da radimo zajedno, ako se sećate, vrate, toga. To je taj bit. To je taj bit. To je Anki SMP4, brate. Sad nekako mi je, brate... Drugačije sad kad ga okitiš, razumeš, brate. Da, brate, zvuči mi savršeno. A nabuđili su ga sad. Ali je to, na primjer, ideja za... I obavezu spod za tu pesmu. Nemojte to da presmučite nikako. Meni je krivo isto što za leto niste, recimo, kao najavu albuma uradili spot za Tripikanu. To mi je sve prolazilo bez glavu. Mi, brate, imamo i remix te pesme koji nam zvuči još bolje. Mi ne možemo da izbacimo, mi bi to uradili, ali mi ćemo sačekati leto i za leto mi ćemo publici dati verovatno spot za tu pesmu, brate, jer nam je bilo glupo da u oktobru snimimo Tripikanu i da izbacimo. Jedino je bilo realno da uradimo barabe nadi, da se obučemo jakne, da čekamo sneg i da pevamo o letu, da bi vrtimo roštilj snega. Ili ne možemo, ili, brate, da Kumara palati, brate, 12 dana Havaji, brate, pa da, brate, to bude, ali nešto nije moglo, pa ćemo sačekati leto. Je ga visok datum. Tajland je odlično, to je najbolja opcija. Ali, da, drago mi je što je, znaš, i, brate, bilo je i oko imena pesme, znaš, bilo je ono, realno je Leto 2, znaš. Kad je čuješ ovako i ima te neke, ima referenc skrečovan baš iz leta, razumiješ, i baš nismo htjeli da bude to kao ajde Leto 2, ali je ladno 2, ajde da damo neki drugi fazon, razumiješ. I onda je neko rekao, izvini, molim te samo da zažem kao Tropikana, kako brate, kakva Tropikana, Tripikana i kao to, brate, to je tako će se... Ne znam ko je rekao. Ne, lupio, neko kumovali smo, razumiješ, da. Je to ono? Ne znam ko je rekao. Ja ne znam ko je to rekao. Znaš šta, ja kad sam video Tripikana, brate, ja sam bio ubeđen, brate, da je to neka nova verzija pesme ove ispod nule. Jel, trip. Ja sam bio ubeđen, rekao, to je to, znaš, i onda kad sam ušao, brate, još mi je to napravilo šok, da kažem, znaš, skroz druga neka dimenzija. Ta pesma je uradila jednu stvarno veliku stvar. Ja ne znam ljudi stvarno, ne mogu da vam opišem broj ljudi koji se nama javio kad smo izašli ispod nule.
i to uradili tu stvar, nama su se javljali svi živi, oni su mislili da je to kao da ćemo neki album, mislim to je bilo sve, ovo je bilo u pripremi, ali jako je pozitivno, dosta pozitivnih komentara je ta pesma, da nas je to baš ono, dalo nam još veći vetar u leđe u ovom radu, da ovo iznesemo do kraja i da ga uradimo. I Lester je neki omaž tom, Bukvalno smo bili u razmišljanju, ono kao da li da se pojavimo, da li treba šta treba, bili smo u fazonu tebra idemo, jer smo shvatili za sve ove godine da je, brate, svaki prostor, znaš. Gde god, kogod tebe zvao, da li je to, ne znam, ovaj show ili onaj show, da li iza njega stoji ovaj ili onaj, to je tebra nebitno. Ti širiš svoju priču, brate, i ti je širiš na svakom mestu. I kraj priče, razumeš? I, brate, kad jebi ga, treba opet da kažeš, prođe vreme da ti, naš, končaš, brate, i mi smo među vremenu i odrasli, brate, naš, nismo više ni klinci, ni naš. Kako ko, ali da, mislim, drugačije je, kako ti kažem, vreme. Sada kako gledamo na neke stvari na koje smo do pre par godina gledali drugačije, naš, nekad smo bili zatvoreni i za saradnje, i za ovo, i za ono, gledali smo, nas je dovoljno, naš. Sad opet, brate, bi radio pesmu, i sa ekipom od 4 čoveka, razumiješ, jer kažem ti, opet se vraćam na to, osjećamo se kao reperi prvi put i, brate, željni smo to, hoćemo repujemo, brate, hoćemo da radimo, jer stvarno mislim da, brate, zavrednjujemo to, razumiješ. Znaš, nama se to dešavalo, mi smo, što kažemo, taj fazon reperi, to, znači, vidi, mi se stvarno nismo osjećali kao reperi, a imali smo već neka izdanja. Imali smo čak i neke nastupe koji su bili u širom regiona i vamo i tamo i mi uvek kad smo dolazili, kad smo se sa tim ljudima spali, sa domaćinima vamo tamo, mi smo uvek to gledali na neki drugarski način, što jeste u jednu ruku iskreno i dobro, a u drugu ruku, mislim, kažem ti, ne menja se tu sad ne znam šta, nego hoću ti kažem sad da smo prosto... Sam pristup stvari, razumiješ, se promenio u tom smislu. Bili smo dosta zatvoreni, u smislu, znaš, šta ima sad mi da snimamo s nekim koga ne poznajemo, pazi, znaš, kao, nama je to bilo van pameti, mislim, do duše da, nismo se sad tu puno ni promenili, ali kao, znaš, sad ti kao na osnovu nečega što je neko dobar i što si ti dobar, sad je prirodno da vi imate saradnju. Nama to nije bilo prirodno da imamo saradnju, ako se s nekim ne družiš, kao, brate, zašto bi mi imali pesmu? Da, ali to su sve neki, ajde da kažem, dečije bolesti koje se na kraju, jer ti na kraju kada pogledaš, svi ti ljudi koji tebi nude saradnju, vi ste se negde spojili, vi se znate, nije da se baš i ne znate, znaš. Tako je. A iz druge strane, prepoznajete se. To je dosta bitno. U smislu, ako vi istu muziku sličnu muziku radite, ako ste prepoznali kvalitet jedni u drugima, to znači da samim tim imate nešto zajedničko. I s druge strane, možda baš i ta prva pesma bude dalje neki povodi za druženje i za sve ostalo. Tako da, a moram i da kažem da je bilo 1000 pesama i 1000 saradnjih koje su nastale, ali nikad nisu ugledale svetlo dana. Ne zato što je to bilo loše, naprotiv, nego, na primjer, mi smo jednu pesmu radili sa Đusom koje smo bili jako pili. Pa i sa vama, brate, ti si se razumeš. Imamo i s Mikrim, imamo dosta mi stvari. Sa Mikrim je ubica stvar. I to je na moj bit. Samo znate. Bravo, bravo, dobar. Ni to nismo uspeli, ali kao što smo vam rekli, sve te stvari ćemo popraviti, ne kao popraviti te pesme, nego ćemo, brate, insistirati da opet sve te kolaboracije i te, da opet uradimo i to će sve biti super. I da potvrdimo mesto na kom mislimo da jesmo. Ali opet se vraćamo na to, zato smo i uradili celu ovu stvar sa albumom koji se zove Trening, da bi se mi vratili i da bi istim tim kolegama koje ćemo za kolaboraciju istim, da dođemo, brate, čisto obrazak, znaš, da ti meni kažeš, Buraz, hoci, aj dođi, jer me razumeš, brate, iako je to nebitno. Razumeš, ali... Meni, ja ne bi to nazvao trening, meni bi to bio meč, brate, bukvalno. Ja sam ga tako dođeo. Vidjet ćeš kad dođe meč, Daj Bože, brate, nema šta. Ali u suštini, baš svaka čast još jednom na ovom albumu, tačnije, da će Bog, naravno, sljedećom prilikom i da ga nadmašite i da to sve bude na još većem nivou i da sve bude, da kažemo, još bolje na kraju krajeva. Najveća satisfakcija nama izvođačima je da prevaziđeš prethodni, da kažemo, projekat, album, pesme ili šta god i da ti ljudi kažu da napreduješ, da ide sve kako treba i to je zapravo nešto najlepše. Kad ti vidiš da si ti uradio nešto bolje u odnosu na prethodni put. Braćo, ja bih vam se zahvalio što ste izdvojili vaše vreme, došli ovde kod nas u Hoodcast. Bili smo malo skeptični u smislu kako će biti to sve sa 3 gosta. Bili su nam 11.050, oni su njih je isto trojica, tako da u suštini znali smo i da je pravo vreme
tako se zapravo namestilo da kada izbacite album da dođete da kod nas, velika nam je čast i zadovoljstvo i drago mi je izuzetno što nismo morali nešto da mozgamo i da postavljamo pitanja, nego je sve klizilo. Vidi, mi se družimo i znamo se ovako i uvijek kad se vidimo znaš i sam koja je atmosfera, tako da ovo je bio jedan jako prijatan razgovor i šta da kažem, bit će i neka promocija albuma, nešto sad se dogovaramo, vidjet ćemo, bit ćete obavešteni, da volio bi naravno i bit ćete i vi pozvani da nam budete, da se zajedno, da napravimo neki rap događaj kako treba, tako da, to je to. Hvala vam što ste nas pozvali i što smo dali. Hvala vam, brate. I još jedna stvar, samo molim vas, potpisi ovdje na klupicu. Ko nije Kume, problem, da je hoćeš ti, god a? nađete mesta, rokajte. Ajde, Srki ajde, najbolje Pazi, Srki, samo, brate, trešu da ne isprljaš kad To. sedneš. Dođete mi dve glave. To će Gde da se Kumela, to potpišem? Kumela Isprljao, rešava. ne isprljao. kao dve glave spremite. Braćo, hvala još jednom, stvarno, mi smo uživali. Nadamo se Takođe. da vam je Jako bilo prijatan lepo. razgovor i nadam se da je bilo publici zanimljivo. Kažem ti, nemaju puno prostora da čuju negde nas ovako. I tako da, eto. Loganica, to je to, samo čep ovaj. Braćo, Ljudi- hvala vama što ste nas pozvali da promovišemo kako se zove album. Bilo mi je jako lepo i to je to, je li tako? Još jednom da kažem. Kako da bude drugačije? Slušajte novi album Hvala, drago nam je Psihoaktiv tako. Tripa na našem YouTube kanalu Psihoaktiv Trip. Zove se Trening, to je to, vidimo se, braćo. Hvala Braćo, vam vama puno. hvala puno. Živeli, čobra. Još Hvala. jednom. Puno.